Proročanstvo Baba Vange za 2020. godinu. Rođena kao Vangelija Gušterova, Baba Vanga je preminula 1996. godine i već je izgradila reputaciju u rodnoj Bugarskoj, ali i šire, kao proročica. Umrla je u 85. godini života. Proročica je bila delimično slepa i legenda kaže da je misteriozno izgubila vid pošto je u detinjstvu preživela tornado. Prorekla je stotine događaja tokom 50-godišnje karijere, od kojih većina nije zapisana. Postala je svetski poznata pošto je predvidela potonuće Kurska 2000. godine. U želji da sazna šta će se to dešavati u svetu tokom 2020. godine, ekipa ruske televizijske kuće NTV kontaktirala je rođake pokojne proročice, a u nastavku poslušajte Baba Vangino proročanstvo za 2020. Već u prvim mesecima 2020. godine svetska ekonomska kriza pogodit će svet, ali će Rusija iz nje izaći dostojanstveno. Rusija mora preživeti, govorila je za života bugarska proročica, čije prognoze izazivaju veliku pažnju širom meridijana. Osim globalnih finansijskih problema, našu planetu pogodit će i brojne katastrofe. Doći će vreme kada će sunce zablistati, ali neće biti toplo. Pričala je svojevremeno Vanga, a njeno proročanstvo u vezi sa suncem poklapa se i sa predviđanjima Američke svemirske agencije NASA. Rusija će ostati celovita država i njene republike neće težiti ka odvajanju. Rodit će se mnogo talentovane, genijalne ruske dece koja će u budućnosti u kosmosu otkriti novu planetu na kojoj će biti moguć ljudski život. Tajvan i okolne azijske zemlje suočit će se sa ozbiljnim katastrofama. U Africi će se pojaviti epidemija koja će odneti mnogo ljudskih života. Usledit će još brže topljenje glečera na Arktiku. Zapadnu Evropu potresaće sukobi na verskoj i etničkoj osnovi. Biće mnogo nemira na starom kontinentu. Ukrajina će krajem godine početi uspostavljati kontakte sa Ruskom federacijom. Prenosi ruski kanal NTV navodne reči Baba Vange. Prema njenim viđenjima, Ruska federacija će zablistati na međunarodnoj sceni, ali će muku mučiti sa napornim i sušnim letom. Rusija će zajedno sa Indijom i Kinom ojačati globalni savez, odnosno osnovu za svetski razvoj. U Rusiji će se desiti ili neko veliko ekonomsko ili duhovno čudo. Ta pojava doprineće razvoju ne samo ruske države, već i sveta, istakla je u razgovoru sa ruskom televizijskom ekipom Vangina snaha Zdravka. Slušali ste proročanstvo Baba Vangi za 2020. godinu. Ja sam Velimir Remić. Hvala vam za pažnju.